snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Danas se nadam da ću razgovarati sa Tatjanom Macurom, osnivačicom udruženja Mame su zakon, između ostalog. Ženom koja dosta gostuje u medijima, govoreći o izmenama zakona koji su usmereni ka osnaživanju i davanju više prava i više slobode ženama, ali i po drugim pitanjima koji se tiču ženske slobode. Ali ovog puta bih voljela da govorim baš o njenoj motivaciji, o tom njenom putu, o njenom otkrivanju tema kojima se danas bavi, kako je to sve izgledalo u politici, sa kakvom se diskriminacijom ona susretala i sve te neke stvari koje možda nije stigla i nije imala priliku da govori u ovim nekim gostovanjima drugog tipa. Tatjana, dobro mi došla. Bolje te našli, hvala ti puno na pozivu. Kako si ovih dana? Pa ovih dana sam umorna zato što ima mnogo aktivnosti kojima se inače redovno bavim, ali puno ima i ovih vanrednih aktivnosti i prosto i dva masakra koja su pogodila našu državu nisu mogli da ne ostave trag na mene, jer između ostalog ja sam i majka koja ima dve devojčice koje su nekog tinejdžerskog uzrasta i naravno da verujem da je apsolutno sve, dakle ne umanjujem, dakle boli tugu koju možda osjećaju one osobe koje nemaju danas decu, ali sam sigurna u to da smo bar za nijansu zabrinutiji mi koji decu imamo. Pored toga, nažalost, dešavaju se i neke druge stvari u našoj zemlji na koje to ta moja priroda ne dozvoljava da ostanem imuna i da ih oćutim. Pa eto, s tim u vezi, kada sve to stavim nekako na gomilu, u poslednjih 2-3 nedelje ja bih rekla da sam u ovom trenutku jako umorna. Da, i pokrivaš dosta tema. Nedavno si imala gostovanje u vezi sa pravom na abortus. Tu su izmene zakona koje bi omogućile preduzetnicama trudničko i porodiljsko, a i ne samo to, i mnoge druge stvari koje zakonski nisu rešene. Nekako se čini da si na mnogo frontova, tu su i apeli u vezi sa regulisanjem medija po pitanju nasilja, apropo ovoga, baš ste dosta aktivni. Ali me sad zanima, voljela bih da te vratim možda da krenemo od tog osjećaja diskriminacije, jer sve ovo protiv čega se boriš jeste na neki način, s jedne strane posledica diskriminacije, s druge strane posledica nekih nasilnih impulsa u društvu gde su žene često na prvom udaru i potrebu za kontrolom žena. Kako je to kod tebe izgledalo? Ti si u politiku ušla... Slučajno. Da, ali na polju privrede praktično. Tako je, da. Koje i dalje nisi napustila, ali je opet si preformulisala. Ja sam u politiku ušla kao i većina mojih prijatelja iz perioda kada sam ulazila u politiku, prateći rad tadašnjeg ministra privrede. Zato što jednostavno ja dolazim iz privatnog posla. Moje su interesovanje u trenutku kada sam se uključivala u politički život u stvari išla ka tome da se nekako reguliše odnos države prema pre svega sektoru tih malih, srednjih i mikropreduzeća, jer i danas je nažalost sve prisutno to da ovaj sektor je najpogođeniji, da kažem, nekim odlukama koje postoje na nivou države, rigoroznošću pravila koja se primenjuju navodno na svu privredu, a u stvari ne primenjuje se na svu sa jednakim intenzitetom. Tako da to su bile teme koje su me u startu privukle i borili smo se, da kažem, u toj jednoj organizaciji koja je u najvećoj meri okupljala ljude koji pre toga nisu imali apsolutno nikakav politički angažman. Znači, apsolutno smo bili van nekih stranaka ili su to bili ljudi koji su bili u nekim strankama koji se nisu do u velikoj meri eksponirali i samim tim njihov lik i delo nije, da kažem, bio na neki način istrošen. Tako da smo... Tako je, da. Znači, politička organizacija u to vreme koje sam pripadala zove se i dan danas Dosta je bilo. Ona je umeđu vremenu od jedne liberalne organizacije otišla u jednu, sad bih rekla možda i ekstremno desnu organizaciju. Bilo bi zaista nepravedno da kažem da je to sada konzervativna organizacija kada nije. Tako da je to jedan od dominantnih razloga zašto se više ne nalazim tamo. Dakle, ja sam liberalka u duši i ne pripadam strankama i ne identifikujem se sa vrednostima i principima koje postoje na toj desnoj strani spektra.
To mi je bilo jedno ogromno, ogromno, ogromno iskustvo na kojem sam nakon svega zaista zahvalna, jer me je osnažilo u ogromnoj meri da danas, recimo, organizacija koju vodim, koja nije politička organizacija, to je organizacija civilnog društva, dakle, može da se na pravi način bavi pitanjima koji su, da kažem, od životnog značaja. Ja veoma često volim da kažem danas i ovde. Dakle, da se bavimo onim problemima sa kojima se u najvećoj meri žene, mladi i porodice danas susreću ovde u Srbiji, kako možemo da ih prevaziđemo i kroz te neke mikrokorake da praktično kažemo kakvo mi društvo u budućnosti želimo. Ali eto, to je neki, da kažem, početak. Sada kada kažeš da te je ta priča u DJB osnažila, kako to izgleda u praksi? Jer, mislim, ljudi koji su, da kažem, ajde, imali nekog iskustva pa su i mogli da vide kako to izgleda u tim unutarstranačkim krugovima i da to posmatraju. Mislim, jedna politička organizacija, naročito to kad je čas u parlamentu, čas nije, čas na vlasti, čas nije, čas ima jednu ideologiju, čas nema, tu je ogromna jedna količina svega što se dešava, i konflikata, i ovoga, i rasprava, dok se stvari ne raščiste. Pa me sad zanima na što si mislila, jer te osnažilo u onom kontekstu, ok, naučila sam šta je politika, gde su krivine, gde su mostovi, na što si tu mislila tačno? Organizacija u koju sam ušla u trenutku kada sam ulazila, dakle, nije pripadala vlasti. To. Ja nikada nisam bila u poziciji da učestvujem u radu bilo koje političke organizacije koja je na vlasti. Samim tim, zašto to naglašavam? Zato što nivo odgovornosti koje političari osjećaju govoreći sa pozicije opozicije ili sa pozicije vlasti su potpuno drugačije. Dakle, mnogo je lagodnije da o nekim problemima i o potencijalnim rešenjima govorite, znam da će to sada zvuči čudno, ali je mnogo udobnije da govorite sa pozicije opozicije, zato što ne nosite nikakvu odgovornost prilikom donošenja odluka, ali samim tim možete i imate dovoljno prostora da ako izlazite sa nekim rešenjima, a oslušnete reakcije javnosti, dobijete ovakve ili onakve reakcije, pozitivne ili negativne, da i ta rešenja malo bolje uobličite. Nekako imate taj luksus koji kaže imamo dovoljno vremena da možda naše predloge unapredimo ili da u potpunosti odustanemo od njih jer vidimo da su potpuno loše. Nekako ljudi koji su na vlasti nemaju taj luksuz, dakle moraju da donose nekada, evo sad bar možemo da vidimo kakva je situacija, kada ponekad ste u situaciji da neke odluke morate da donesete praktično na prečac. Ne, nije dobro, također što nije postojalo neko preventivno delovanje, neko preventivno razmišljanje, ali kad ste u situaciji da morate da donesete taj luksuz koji možda ima opozicija, nažalost nema vlast, ali zato su i vlast, zato su tu i jer žele da podnose taj, da kažem, teret. Ja bih rekla da sam, što se mene lično tiče, i iz iskustva ljudi sa kojima sam ušla u tu prvu organizaciju i sa mnogima od njih sam na moju veliku sreću i zadovoljstvo, jer se radi o fantastičnim, divnim ljudima koji su vrlo samostalni, vrlo svesni o prostoru i vremenu u kom danas živimo i puni su ideja. I dan danas kada se osvrnem i u razgovoru sa njima, dakle, ja bih rekla smo imali jedan ubrzani politički kurs kako to izgleda u stvari u praksi u jednoj organizaciji koja potpuno ima, da kažem, drugačiji način rada u odnosu na, recimo, biznis sektor iz koga smo većina nas inicijalno dolazili. Prvo, zato što ulazite u jednu strukturu u kojoj se, da kažem, mnogo više ćuti nego što se to možda očekuje u nekim privatnim poslovima, gde vi ipak nosite odgovornosti za svoj privatni posao i tako dalje. Onda, mislim, ne biste ćutali toliko dugo ili možda misliš, trpeli. Misliš, kao ćutiš kad neko ne radi dobro, pa, kada zabušava, kada ćutiš zato što ti je teritorija apsolutno nepoznata. Dakle, ne znaš da li je to ispravno, ne znaš kako se komunicira sa medijima, ne znaš ništa. Mislim, stvarno je zaista onako jedan teren koji je tebi apsolutno nepoznat i treba ti vreme ipak malo da se upoznaš. Kako izgleda komunikacija, na primjer, sa ljudima sa kojima privatno možda ne bi nikad popio kafu u restoranu. Znači, kako sad ti moraš da razgovaraš sa nekim s kim se politički ne slažeš, nalaziš se vrednostno i po principima na drugom kraju duge sveta. Dakle, učiš se nečemu što tebe privatno, tvoj život nije doveo u situaciju da radiš. Dakle, ja sam sigurna u toj da i ti i ja danas, dakle, sedimo većinom sa istomišljenicima. A da. Politička atmosfera nije takva. Ne toliko sa istomišljenicima, koliko sa ljudima sa kojima imaš neku
zajedničku vrednostnu osnovu. Tako je. Kako bih mogla da ih poštujem. A i razlike koje će se pojaviti su u stvari nijanse. Nisu to, da kažem, dijametralno različite stvari, nego su onako, da li mi sad o ovoj kafi, da li ćemo mi danas da pićemo kafu, ali ti ćeš možda piti s mlekom, ja neću, ali obe pijemo kafu, je li tako? Dakle, nije, da banalizujem zaista. Ali da politička atmosfera i posebno u parlamentu, dakle, ajde da kažemo ovo sve kad si van parlamenta i tako dalje, to opet pričaš sa istomišljenicima. Međutim, kada uđeš u parlament, kada krenu te rasprave, kada ti u stvari se suočiš sa tim da trebaš sve svoje ideje da predstaviš i kolegama koji su narodni poslanici, da predstaviš javnosti, da osvojiš to vreme koje imaš i da te svi na pravi način razumeju, to je zaista u pravom smislu te reči izazov. I ja sam tu mogu slobodno da kažem, znači da budem i neskromna, zahvaljujući svom iskustvu iz prethodnog života i pregovaračkim kapacitetima koje donosim, koje sam izgradila baveći se privatnim poslom, u stvari čini mi se došla nekako u svoju arenu, na svoj teren i zato sam možda i uspešna u nekim izmenama zakona. E sada, dakle, građani to jako lepo vide. Mi zaista možete i da ispratite i vi sami podršku građana, posebno na društvenim mrežama koja je nama upućena. Mediji to takođe dobro vide, posebno oni mediji koji prate rad parlamenta i oni koji znaju kako se zakoni donose, šta je u stvari koja je količina truda, rada, energije bila uložena da bi došlo do izmene možda nekog za nekoga banalnog propisa. Međutim, politički protivnici to, nažalost, ne mogu baš tako lako da prihvate i veoma često, što je meni jako žao, jer se onda fokus odvaja od onih stvari na kojima bi trebalo da se insistira. To je ako smo iz strane opozicije se borimo protiv vlasti, a ne protiv opozicije. Nažalost, ja sam imala to iskustvo da doživim da mene kolege moje opozicione veoma često tretiraju na isti način kao da sedim sa one strane parlamenta, dakle, ne na ovoj opozicijonoj strani, nego na strani vlasti, upravo zbog možda tog mog načina na koji komuniciram sa svima. Iako su oni svi, dakle, ja sam visoko transparentna osoba i visoko transparentno vodimo našu organizaciju. Dakle, apsolutno svaki dokument koji ima veze komunikacija između nas i vlade, svaki dogovor koji se pravi, bio on telefonski poziv na sastanak, mi to objavimo. Dakle, apsolutno svi koji žele da se informišu o tome šta radimo i na koji način to mogu da dobiju. Međutim, politički, da kažem, ajde, to mi nisu čak ni protivnici. Pre smo možda konkurencija jedni drugima zato što smo na istoj strani i plagiramo da budemo na onoj drugoj strani. U to vreme su znali to da zloupotrebe i to je možda i razlog zašto sam se ja politički pasivizirala. Ali dobro, ti imaš jednu državu u kojoj se da sprema kontramiting koji organizuje predsednik Republike i danima nam dolaze poruke, ne znam, javljaju se neke žene koje podižu tužbe za mobbing, koje na svom radnom mestu trpe pritisak zato što neće da odu na miting. Dakle, to nije sad samo da li ti govoriš direktno protiv njih, dovoljno je, maltene, može da se zaključi da je sasvim dovoljno da ti ne govoriš prema nekoj agendi po ključnim porukama koje su isplanirane za taj dan i da si ti automatski neprijateljski glas, bez obzira na to da li je to neka vrednostna tema koja je šira od samog, ne znam, partijskog opredeljenja ili tako dalje i da li oni stvarno misle da preduzetnice ne treba da imaju pravo na trudničko. Mislim, je li to taj moment koliko se to menjalo? Jer to je eskaliralo u poslednje vreme. Kako sad da pojasnim? Dakle, ja svoj način komunikacije od kada sam ušla u parlament, dakle, u stvari od kada sam ušla u politiku i uopšte od kada znam za sebe, nisam menjala. Nisam ga prilagođavala određenim situacijama. Dakle, ja na isti način se obraćam ljudima koji su na vlasti, da li stajala za govornicom u Narodnoj skupštini ili poslala mail iz kancelarije svoje sada i tražila neki zadatak. Znači, moj se način komuniciranja sa ljudima koji su donosioci odluka apsolutno nije menjao. Postoji mogućnost da ja ne prolazim kroz, da kažem, one
muke i probleme kroz koje prolaze mnogi ljudi iz opozicije zato što nikad nisam pala ispod toga. Dakle, moje dakle jednostavno odluka životna da neću da vređam bilo koga, da ako ne možemo na pristojan i normalan način da komuniciramo, onda nećemo ni da komuniciramo. I nekako kakvu, ja bih rekla da je to kakvu energiju daješ, takvu energiju i primaš, što naravno ne znači da su ljudi iz opozicije, opet ne bude sad pogrešno shvaćeno ili izvučeno iz konteksta, da, znam takvi, ali veoma često i lako padaju neke nepotrebne vatre i žao mi je što nekad nemaju dovoljno nivo samokontrole u tim odnosima da ne nasedaju čak i na neke provokacije koje mogu biti sa druge strane, da bi zadržali potreban nivo komunikacije da ih svi razumeju, da ih svi čuju i da to ne ode na neku stranu na koju ne treba. Meni je žao, evo sad iskoristit ću baš zato što si pomenula ovaj protest. Recimo, sazvana je, opozicija je uspela da izdejstvuje jedan, odnosno da dobije jedan od zahteva koji su ispostavili vlasti kada su kada se organizovali ovi protesti protiv nasilja, da se organizuje sednica Narodne skupštine. Ne ulazeći u to ko je odgovoran za atmosferu koja sada je u tokom zasedanja na ovoj sednici. Jednostavno, ja sam sigurna, su građani očekivali da vide više. Sa svih strana. Dakle, jednostavno, to nije smelo da se desi. Znali su da će dobiti provokacije sa druge strane, od strane moćnijih. Trebali su da se pripreme za takvu vrstu sukoba, ajde tako da kažem. I da ostanu što je moguće više pribrani. A kako ti, šta to znači? Kako bi to izgledalo u praksi? Kako ti se pripremiš za sukob koji očekuješ? Mislim, ajde, ne mora čak ni da bude parlament. Može da bude i televizijsko gostovanje, da ćeš preko puta sebe imati nekog čoveka koji ispred u ime crkve plasira neke stavove koji čak nisu ni zvanični crkveni, nego su onako spinovani, vrlo agresivni i maltene zvuče kao borci protiv prava žena. Znači, kako se ti pripremiš za tu provokaciju? Činjenicama. Kao što je zasedanje Narodne skupštine, tema je unapred poznata, nikako ne odstupam od onoga što je tema na dnevnom redu. Ako razgovaram u medijima i novinari mi naglase koja će biti tema, ja se strogo i samo držim činjenica i apsolutno ne odstupam od toga. Mogu nekada budem u iznošenju činjenica emotivnija, ali i za mene, dakle, kada bi bilo ko od onih ljudi koji mene slušaju hteo da proveri ono o čemu sam govorila, može vrlo lako da proveri, da se uveri da su to tačne informacije. Tako da nekako sam se uvek držala toga da vodim se i procedurama i da iza onoga što izgovaram da to prosto budu činjenice i tačne informacije, da ne plasiram laži, da ne manipulišem izborom, da kažem, odgovarajućih reči u rečenici, pa da možda nekoga zavedem da pomisli da je nešto drugo, a ne ono u stvari što želim da predstavim. Jednostavno, činjenično, tačno, vrlo jasno, precizno. Ako je potrebno da, ako me neko izazove, prosto živ sam čovek i ne mogu, i vrlo sam i emotivna. Inače, ako vidim da sa druge strane postoji neka zla namera, onda naravno ću emotivnije da odgovorim, ali se uvek trudim da to ne bude, da kažem, ispod nekog. I samo jednom sam imala tu situaciju u kojoj nisam uspela da se izborim, i to baš u parlamentu, i obilo mi se jako o glavu, i na osnovu tog izuzetno ružnog i lošeg iskustva rekla sam, to mi se desilo jednom i verujte mi, više mi se nikad neće desiti. Hoćeš da ispričaš šta, da o čemu se pa hoću, radi, da. Pošto da, ja znam da, priču, ali ovaj, je zanimljiva i jako je poučna. Da, usvajao se zakon o sprečavanju nasilja u porodici i to je bio novembar 2016. godine. Mi smo ušli u Skupštinu, podsjetit ću te, u tog leta. Tako je počeo naš mandat i to je bilo moje prvi put da sam bila ovlašćeni predstavnik ispred svoje poslovničke grupe. Za one koji će gledati ovaj podcast pa ne znaju, možda poslovnik. Da. Dakle, to znači da ja imam 20 minuta da zastupam stavove našeg poslovničkog kluba, a posle ćemo mi naravno razgovarati o amandmanima. Kada traje ta rasprava, narodni poslanici najčešće ne sede svi baš u Skupštini dok svi govore.
Tako da sam ja nekako ostala usamljena u sali ispred svog poslaničkog kluba. Mislim da je sednicu tada vodila predsedavajuća Maja Gojković i zaista je za razliku od svih prethodnih sednica ta sednica imala jedan poseban ton. Nekako se moglo naslutiti da će sve poslaničke grupe glasati za donošenje tog zakona, jer je tema sama po sebi bila vrlo, vrlo specifična. Dakle, radi se o sprečavanju nasilja u porodici. Po prvi put se, recimo, u tom zakonu prepozna ekonomsko nasilje kao nasilje. Uvodili su se neki novi termini koji će biti kažnjavani. Dakle, bila je onako tema u kojoj, između ostalog, svako ko ustane izgovori koliko je unazad 10 godina bilo ubijenih žena. I ostavio je i emotivnu utisak na mene, govor svih narodnih poslanika pre toga. Elvira Kovač iz Saveza vojvođanskih Mađara imala je fantastično izlaganje. Sanda Rašković Ivić, slagaću vas. Dakle, bile su tu žene koje su govorile odlično, činjenično, tačno, emotivno, na način da razumemo da postoje teme oko kojih mi u društvu moramo da postignemo konsenzus. To je bilo sprečavanje nasilja u porodici. I onda u jednom trenutku ustaje Marijan Rističević sa fotografijama u onom, ne znam, A3 formatu, gde se na tim slikama vidi žena na kojoj se nalazi posluženje, neka meza, i u pozadini fotografije vidi se Dragan Šutanovac. Žena naga. I žena je naga, na njoj je posluženo to i sad on je šta želeo da kaže. Za vreme žutih, kada su oni bili na vlasti, žene su bile tretirane tako da se sa njih servirala hrana. A evo, za vreme naše vlasti mi sada donosimo zakon. Potpuno je promašio prostor, vreme, temu i način na koji će da se ta tema obrađuje. I ja sam odreagovala emotivno u smislu da li je moguće da ga predsedavajuća u tom trenutku ne zaustavlja da on to čini što čini. Pritom ne sme tu fotografiju da pokazuje... Pa, dakle, ja sad ne znam kako je to izgledalo javno na RTS-u, da li je sklonjena kamera ili kako to sad funkcioniše, ali on je naravno kolegama narodnim poslanicima pokazivao to. Poenta njegovog izlaganja nije bila, ja isto se slažem sa donošenjem ovog zakona i srećan sam što to radi, evo, moja stranka koja je sad na vlasti, nego je, mislim, potpuno izvučeno iz konteksta i korišteno za to da se još jednom, ako nije bilo dovoljno puta ponovljeno, kaže kako su žuti bili ovakvi ili onakvi. Znači, sve je bilo promašeno i potpuno je bacilo senku. A verujte mi, ja vrlo objektivno znam da komuniciram kako izgleda to u Skupštini. Znači, bacilo je senku na sjajne izlaganja i vlasti i opozicije. I konačno da ova zajednica naša koju se mi obraćamo, koja nas je birala u tom trenutku i rekla vi nas predstavljate, mogla je nakon toga da kaže hvala Bogu, ovi su se konačno oko nekog pitanja složili i mi možemo da kažemo da svi koji tamo sede i nas predstavljaju žele da se smanji nasilje u porodici. Ja sam na to odreagovala. Onda je došla kao podrška moja poslanička grupa koja nije bila u sali u tom trenutku, pa je to naravno eskaliralo tako što smo jedni druge suočili bukvalno i fizički na ono pola metra razdaljine. Da bi samo možda pola sata ili sat kasnije u medijima se pojavila informacija da sam ja pljunula Marijana Rističevića. Što naravno, ne da nije bilo tačno, nego, mislim, apsolutno nikakve veze sa istinom nije imalo u tom trenutku. I onda sam ja bila... A Marijan je imao još nekoliko puta te momente da ga neko u tom pocepao, trenutku, a nije. U tom trenutku, ali on je rekao da sam ga ja pljunula, pa je to sledeće jutro završilo na naslovnoj strani sa sledećim. Macura zašlajmarila Marijana Rističević. Verujte mi, meni je bilo zaista neprijatno. Iz 1001 razloga. Dakle, ja nisam bila neka medijski eksponirana ličnost da znam da se nosim i sa takvim naslovima. Bilo mi je naravno neprijatno, pa tu će moja svekrva da vidi ujutru kad prolazi da kupi hleb, videće naslovnu stranu. Pa će videti moje prijateljice, pa će videti moj brat, pa moja mama, moj tata, moj muž. Kako će se to odraziti na naš posao? Mislim, mi nismo takvi ljudi. On je on naravno izmislio da bi to, mislim, bilo još, da kažem, neprimereniji. Onda je izmislio da ga je moj kolega opsovao, da je u stvari opsovao njegovu majku koja u tom trenutku bila na samrti. Dakle, neko, on je bio spreman i na to. Znači, da slaže do te mere da mislim, čak i ženu koja je na samrti dovede sebe u situaciju da takvu jednu stvar slaže, da ga je moja koleginica uštinula. I onda smo mi, umjesto da pričamo o dobrim rešenjima i potencijalno još boljim rešenjima koje svojim amandmanima nudimo za izmene tih zakona, mi smo, sam ja popila kaznu. Znači, 20 dana sam bila udaljena iz Skupštine, nisam mogla da učestvujem u radu parlamenta i propatila sam to vreme, bi bilo jako krivo, naravno.
Sa druge strane, branili smo se i govorili o stvarima koje nisu bila važna tema u tom trenutku, a imali smo super rešenja, imali smo fantastične amandmane i dan danas stojim iza toga da taj zakon može da bude bolji na bazi tih amandmana koji su u tom trenutku pisane. Zato kažem, desilo mi se jednom i više mi se neće desiti nikad, jer sam videla šta može da se desi. Manje više, to 3 dana pa prođe. Dakle, taj naslov u novinama, naravno ljudi koji me poznaju, bilo im je smešno. Ali i prošlo je, dakle, nekako sam imala tu sreću da se to ne odrazi previše na mene. Ali mi je žao jer je to odvuklo fokus sa teme koja je za ovo društvo, za ovu zajednicu važna i naravno da sam potrošila vreme, energiju, plakala sam kod kuće jer mi se prvi put desilo završim na naslovnoj strani, tako. Pritom prvi put uopšte završavam na naslovnoj strani, pa prvo pa baš takva atmosfera. Mnogo je nezgodno kad se prvi put čovjek nađe u okolu. Tako da, kažem, probala, videla, više mi se ponoviti neće. E sad, ovo što sam rekla, mnogo je nezgodno kad se čovjek prvi put nađe u okolu, to je stvarno, ja se sećam meni kada se to dogodilo, totalno te, odjednom si izložena mnogo većem broju ljudi nego što si navikla. M te posmatraju iz nekog ugla koji nije tvoj, koji tebi ne pripada i protiv koga si ti. I onda samo čuješ loše glasove ili ne čuješ dobre. Iako dolaze dobri do tebe, ne čuješ ih. Veoma je to nezgodna životna situacija. To znam i kad sam se bavila kriznim PR-om. Maltene 80% vremena ti moraš da provedeš da umiriš kao, a ovo ostalo u takvim situacijama maltene se neke stvari rutinski demantuju, izađe se sa istinom i tako dalje. Nije to nikakvo ni spinovanje, ni tišta, nije propaganda. Ali je mnogo teško, da kažem, nekoga ko se nalazi u takvoj situaciji, pomerenoj, uznemirenoj, i obuzdati i umiriti, da ne krene odmah u sledeći korak i da zapravo iz te tačke uznemirenosti, možda i ljutnje i tuge i razočaranja, ne napravi sebi veći problem. To se baš često dešava. Mislim, ne samo u politici, to radi i kompanije, to radi mnogi. Mislim da je to baš onako, ako si sedela kod kuće 2 nedelje i plakala, to je najpametnije što si mogla nedelje, da uradi. Nisam 2 nedelje, mislim da je plakala sa 2 dana. Dok ne prođe taj moment, to je najpametnije što si mogla uraditi. Ali evo, ako možemo iz ovoga neku pouku da izvučemo i neku, da kažem, poruku, da kažem, ovim mladim političkim organizacijama koje se rađaju i super što se rađaju, ja pratim naravno sad onako vrlo posvećeno političku scenu i onako nekako pasivno je pratim. Mislim da je saradnja sa medijima i taj krizni PR takođe izuzetno, izuzetno važan. Ponekad je možda i važniji od predloga koje nudite. Zato što u moru informacija koja se dogodi, nažalost onoga što dominantno interesuje javnost, vi dolazite veoma često u situaciju da se bavite onako nenadano nekim budalaštinama, a da nemate nekoga ko može da vam pomogne. Takođe bi jedan netraženi savet većini naših lidera na političkoj sceni, ne koristite Twitter u velikoj meri i preobimno zato što može da vas dovede u situaciju da vam nenadano treba taj krizni PR. Tako da, eto, kažem, poslužite se našim lošim iskustvima, poučite na našim greškama. A i tu postoji isto jedna stvar. Kao kad kažeš krizni PR, on je isto došao na loš glas kao i novinarstvo. Iako je etičko novinarstvo neophodno i bez njega ne bismo mogli da funkcionišemo, isto tako i krizni PR ima svoju etiku. To nije isto što i propaganda. To nije sada ti si udarila čoveka na pešačkom prelazu i zoveš me da ja to spinujem, potplatim njegovu porodicu i da to ne izađe. Znači, to nije krizni PR, to je zataškavanje. Krizni PR podrazumeva jasno komuniciranje istine, sprečavanje daljih širenja laži, sprečavanje nesporazuma i, da kažem, postavljanje neke normalnosti. Ne može krizni PR sada da izbriše neki događaj, to je nešto već onako drugo. To rade ljudi koji se bave čudnim poslovima. I to je isto dosta onako važno, taj profesionalizam i takako postoji u toj profesiji. Nije isto. I čak i političari i političarke koji imaju iskustva u kriznom PR-u ne koriste ga svi za spinovanje, ne
koriste, isto kao što ne šire svi novinari propagandu. Pa jedan vid prevencije svega ovoga o čemu smo pričali jeste da, obzirom da se one političke organizacije koje imaju tu sreću da uđu i da pređu cenzus i naravno dođu u priliku da imaju poslaničke klubove ili već na koji način će biti organizovani, oni dobijaju određena sredstva iz budžeta. Ja toplo preporučujem svima da se dodatno, da jedan deo tih sredstava usmere na tu edukaciju onih ljudi koji su najizloženiji javnosti. Dakle, da mogu da komuniciraju svoje poruke jasno, jer nije dovoljno da imate samo dobar predlog. Vi morate taj dobar predlog i da dobro predstavite da biste zatražili podršku onih koji trebaju u budućnosti da glasaju za vas. A naše političke organizacije veoma to retko rade. Dakle, veoma retko usmeravaju sredstva jer misle da je to možda bacanje para, pa se onda oslanjaju na, da kažem, na jedan prirodni talenat onih ljudi ili mogućnost ljudi da se adaptiraju na određene situacije. Ali u suštini ne izdvajaju novac i oslanjaju se u velikoj meri na podršku onih, da kažem, nevladinih organizacija koji se bave edukacijom političkih organizacija ili potencijalnih političara itd. A to nije dovoljno. To, verujte mi, to nije dovoljno. I, to je ko YouTube svaki, tutorial u odnosu na fakultet. Tako je, svaki uloženi dinar u to da onaj koji ima dobru ideju nauči kako da tu dobru ideju promoviše i plasira u javnost, se višestruko vraća. I to ne govorim o profitu koji bi se u mom privatnom poslu merio novcem, nego se ovaj put profit meri u glasovima. A to jeste važno na političkoj sceni. Pa i u tom samom nekom doprinosu. Ali to stvarno ima strašno mnogo problema i na polju političkog PR-a, zato što su drugačija tumačenja, škole su različite, to zaista ide od ljudi koji rade po kodeksu koji je isti kao novinarski kodeks, uz izmene koje su prilagođene drugoj vrsti posla, do ljudi koji se bave čistom propagandom, fabrikovanjem afera, izmišljanjem i jednim onako potpuno drugačijim pristupom radu, i baš zbog toga možda što ima toliko laži je to i toliko važno. Ali opet, sada to kada si rekla, ti si naučila veoma koncizno da se izražavaš. I ja mislim da je jedan od razloga, kao sada kada slušam tvoja gostovanja iz ugla novinarke, ti jesi ta osoba koju ću ja rado da pozovem kada se bavim nekom temom, zato što upravo to, dođeš jako spremna. I maltene, čak i novinar kako neće da se sprema, pozvaće tebe, ti ćeš izdeklamovati sve moguće činjenice koje su njen posao. Znam prosto kako novinari funkcionišu. Da, i to je okej. Okay. Ja inače i volim kada me pitaju. Ne, naravno, to je kao da li okej ili nije, nećemo sad u to da ulazimo, ali prosto kao dobit će veliki broj informacija, različite uglove, prosto zahvalno je. Nećeš da dođeš tu da držiš banku. U tom kontekstu nekom iz ugla tih dnevnih emisija koja se bave fenomenima, jako si zahvalna i imaš tu konciznost. Ali opet se dogodi da neki predlog zakona ili neka pobeda za koju ste se izborila, kao što je to porodiljsko odsustvo za muškarce, ne bude dobro shvaćeno. I sada, koliko ti imaš tih momenata kada misliš da si nešto objasnila toliko jasno da otprilike i zlatna ribica bi razumela, i onda nađeš na neka tumačenja koja su skroz drugačije? Prvo, različite su reakcije, zavisi od koga dolaze. Ako dolaze iz ugla građana koji možda nisu pratili ovu temu posvećeno jer ih se sam problem ne tiče, onda mogu da izvuku iz konteksta poslednju informaciju koju su dobili. Na primjer, muškarci imaju mogućnost da koriste porodiljsko odsustvo, a bilo je takvih reakcija na društvenim mrežama, da žene kažu, još samo da nam muškarci rađaju, pa mislim, kako ja kažem, nije im jasna informacija koju dobijaju. Dok one žene, naravno, na kojih se taj problem tiče, vrlo su zahvalne zato što će moći u nekom trenutku da prenesu svoje odsustvo sa posla na partnere, jer oni nemaju taj luksus da odsustvuju sa posla. Nekada se radi o ženama koje su, ne znam, izvanredne hirurškinje, pa neće moći da se vrate u hirušku salu, nema ko da ih zameni, dakle moraju da nađu način kako da se bave. Neka će se raditi o ženi koja drži frizerski salon i nema mogućnosti, nema taj luksus da se odrekne klijenata na kratak vremenski period, pa će ona biti još dodatno zahvalnija, jer osim toga što joj olakšavamo da povratak na posao, ona ima i posao na koji može da se vrati, dakle dupli je luksus. Tako da zavisi samo od toga koga se taj problem tiče. I sa druge strane postoji, sa treće, u stvari ovo su bile dve, a sa treće strane bi bilo, da kažem, pozicija, da kažem, nekih organizacija, i meni je žao što, nažalost, tu sad sliku mogu da vidim da se nekako doživljavamo kao konkurencija na ovom delu spektra, jednako kao malo pre kad sam
pričala o mom iskustvu u politici. Dakle, po neke organizacije koje se bave sličnim ili istim pitanjima možda nisu napravile uspjeh kao što je napravila organizacija koju ja vodim. I onda veoma često znaju da umanje značaj izmena zakona koje su donete. Iako vrlo dobro znaju, dakle, to su, da kažem, onako, mogu da kažem ponekad i zlonamerne komunikacije ka javnosti, iako vrlo dobro znaju kako izgleda napisati predlog izmene i dopune zakona, uraditi policy analizu, uraditi zakonsku analizu, uraditi finansijsku analizu, ući u pregovore sa predstavnicima vlasti u ovoj atmosferi u društvu i strpeti sve moguće komentare koji postoje u vezi sa tim da pregovarate sa nekim ko vama možda politički nije blizak. Doći do toga da u pregovorima izvučete najbolje moguće i da to sve lepo predstavite javnosti. Vrlo dobro znaju da taj proces tako izgleda, ali opet uzimaju za shodno da kad se čitav proces završi, kada se ostvari ta jedna pobjeda, kažu ovo mi je super, ali... I onda, mislim, kako da kažem, nismo, dakle, ja kad govorim o tome da nama nedostaje empatija i da nam nedostaje solidarnost i da nam nedostaje taj osjećaj zajedništva, ja ne govorim to zato da bi tek tako izgovorila to u eteru, nego zato što se to dešava. Dakle, mi jednostavno nismo u dovoljnoj meri solidarni, nismo u dovoljnoj meri empatični, ne radimo dovoljno na zajedništvu, što naravno se i vidi. Dakle, ja nisam rekla sad ništa, može nekoga da nervira to što ja kažem. Jer možda neko polazi od sebe pa kaže, ali ja jesam empatičan i solidaran i super i ja sve želim super sa ljudima, ali većina nije tako. I mi moramo da radimo, svi koji smo u javnom prostoru, da komuniciramo to iz početka dok nam jezik ne pobeli, ne bismo li nekada dočekali to da je društvo u većini empatično, solidarno, teži zajedništvu, želi da se reše neki problemi, želi racionalne zahteve koji su, je moguće ostvariti da bi osetili pobedu. Ljudi vole da osete dobru vest. Ali ih se i plaše. I plaše ih se. Ali jer nama su potrebne... Vide u njima kao nekog političkog trojanskog konja. Hajde da vidimo svako od nas. Evo, ja recimo mogu da kažem da je dobra vest i veliki uspeh onih ljudi koji su organizovali proteste protiv nasilja. To što su naterali vlast da se organizuje zasedanje Narodne skupštine. To je ogroman uspeh. Ljudi nisu toga svesni. Znači, ovo je vlast koja je pobedila sa ogromnom podrškom, naterati ljude koji sede tamo da vas hvate ozbiljno i naprave zasedanje je ogromna pobjeda. Zašto se to nije tako iskomuniciralo? Pa dobro, neki jesu to tako komunicirali. Neki jesu, ali ne dovoljno. A onda su kad su došli u situaciju da sprovode to što su dobili priliku, nažalost naseli na minu. Ne treba to da rade. Dobro, mora da bude malo više. Jesi bila na protestima? Jesam. Mislim, ne znam kakav je tebi utisak bio na protestima, ali iz nedelje u nedelju, kako su bivali sve masovniji, nekako moj osjećaj bio kao da više nije dovoljno. Možda su ti protesti krenuli sa tim nekim zahtevima, ali mi kada smo se pogledali, kada smo videli koliko nas je i ti kada čuješ to ceo centar Beograda koji uji Vučiću odlazi, tebi više ništa drugo ne zanima. I možda je i to. Ja sada ne mogu da zamislim da bi ta ogromna masa ljudi mogla da bude zadovoljna. Kaže, evo, Orlić je usvojio, sad će da ukinu zadrugu, ali da li baće smo... nešto drugo i dalje će Nebojša Krstić i ovi ljudi da pričaju užasne stvari. Biće nam sljedeća ministarka kulture, Jelena postavimo... Krleuša. Mislim, prosto, mislim neće da je ljudima... Biti... A ne, šalim se, ne, sad da, karikiram. Karikiram. Ali kao mislim da je ljudima preko glave i da je to taj neki osjećaj. Ali hajde da probamo da postavimo samo drugu perspektivu. Da li smo mi sigurni u to da su zahtevi zaista odraz onoga što žele ljudi na protestima? Ja ne mislim da su ti zahtevi loši. Kao nekadašnja političarka, ja vrlo dobro znam kakvi su to zahtevi i odlični su. Ne želim da ih ja kritikujem, uopšte ne želim da se tako shvati. Ali mislim da je tu nekako smo, prvi taj protest je bio onako dosta obeležen tugom, bolom, mirnoćom, jednim tako da kažem, ne znam, nadrealnim osjećanjem. Sa osjećanjem, hvala Bogu pa je bilo i sa osjećanjem. Ali je već kako je vreme prolazilo, počeli smo da odlazimo od onoga što je suština. To je zaštita dece, kako pomoći porodicama iz ribnikara, kako pomoći porodicama preminulih iz okoline Mladenovca i Smedereva. Dakle, nekako je otišlo na drugu stranu i evo šta se desilo, poslednji utisak nedelje.
I jedan i drugi roditelj, jedan je sahranio svoje dete pre nekoliko godina, a drugi je roditelj sahranio pre nekoliko dana. Komunicirali su upravo to, vratite fokus na decu. Znači, i ti zahtevi koji su biti politički dobri moraju da dobiju neki, da kažem, još jednu nadgradnju u kojima će svi oni koji dolaze na te proteste znati da neće biti politički iskorišteni. Znači, mora to da dobije tu neku, osjeća se potreba za tim, a evo, čak i da se nije osjećala, dobili ste dve veoma snažne poruke iz verovatno utiska godine, šta su očekivanja onih koji su izašli pre svega da kažu da se osjećaju u tom bolu i da žele da se nasilje spreči. Tako se i zove protest, protest protiv nasilja. Tako da, sve je super, ne želim da ulazim u to kako je opozicija došla do tih zahteva, meni su politički gledano oni okej, reaguju na njih ljudi iz vlasti, to je takođe super. Došli su do toga da su neki zahtevi prihvaćeni, to treba proslaviti na jedan primeren način u ovoj situaciji, ali treba dati na značaju tome koliko je to jedna velika pobeda, ali sad zahteve treba nadgraditi, da vidimo njihove rešenje. Da vidimo sada rješenje. Je li to je ono što roditelji traže? A koliko misliš sad, ovo mi je isto jako zanimljivo, koliko misliš da ti s jedne strane imaš taj protest koji je nezavistan, protest Srbija protiv nasilja, koji je imao neke svoje zahteve koji, kako si rekla, su politički dobri, ali oni su svi usmereni ka toj jednoj paroli. Dakle, normalizacija društva, stabilizacija i sve to dalje. A onda imaš predsjednika koji izlazi sa kontramitingom, koji u stvari, ok, on zaobilazi te zahteve, dakle, on ne krši te zahteve, ali prave neku polarizaciju, dešava se targetiranje i prosto pojačava se ta situacija. Koliko je moguće da ti sad ostaviš i dalje ceo taj protest u skladu samo sa tim zahtevima, a da ignorišeš činjenicu šta se sve dešava, da ljudima prete otkazom, da i tu ko zna koja količina para. Mislim, ljudi govore da će dobiti, ne znam, od 1.500 do 3.000 dinara. On kaže da će dovesti 300.000 ljudi. Mislim, koliko je to para samo za dnevnice? Kao čije su pitanje to? Pitanje je koliko je to sve istina. Pa dobro, sve što saznajemo je pitanje koliko je sve istina, ali se pravi jedna onako pometnja u javnosti koja je u žalosti, kojoj treba manje drame, a nivo drame se povećava. Dakle, mi kao razgovaramo o tome da se smanji drama u tabloidima, vamo tamo, a vamo predsjednik države i premijerka prave neku totalno novu dramu koju se mi nismo setili da je stavimo u predloge. Malte ne tako, tako da, meni ispadne. Novi izazovi. Da, novi izazovi. Novi izazovi. Pa mislim, ja sam već komentarisala da je to neprimereno, a imala sam jedan tweet koji je prošao nezapaženo na moju žalost. Nisam neka piterašica, ali prošao je nezapaženo, pošto jedan protest se zove protest protiv nasilja u vreme kada je najavljen ovaj protest, bilo je za modernu Srbiju ili već ne znam ni ja kakav je naziv bio, ali sad je evo Srbija nade, nebitno. Da. I sad nekako stavljaju nas u situaciju i jedni i drugi da mi biramo između toga da li smo mi za protiv nasilja ili smo za Srbiju nade, a ja bih rekla da su građani za jedno i za drugo i ja sam dala predlog da mi izađemo svi na sve proteste. Jer građani koji se nalaze u toj situaciji da su prinuđeni da nešto biraju, oni su i za Srbiju protiv nasilja i za Srbiju nade. Šalim se naravno, dakle samo karikiram jer je prosto smo dovedeni u situaciju mi koji u ovom trenutku, kako da kažem, ono, želimo zaista da se tenzije smire, a stavljena su, da kažem tako, dve snažne poruke da biramo između jednog i drugoga. U stvari ne želimo da biramo ni između jednog i drugog i mi smo za jednog i drugog. Mislim, kako da kažem, to ne znači da smo mi politički orijentisani. Meni je jako žao što se ova tuga koja se desila nikad, se nije desila ranije u Srbiji. Jedna tragedija koju ćemo pamtiti baš zato što je prvi put dete ubilo drugu decu u prostoru škole, što je to nezapamćen slučaj u Evropi. Nisam sigurna, mislim da je možda čak dakle, jedna situacija... Da, bio je podatak da je u svetu najmlađi. Da, najmlađi, dakle, da ne izlazim sa takvim nekim podacima za koje nisam sigurna su tačni, ali prosto je, nije situacija za političke obračune. Jednostavno nije. I, nažalost, najveću odgovornost nosi onaj koji je na vlasti. Ne možeš. Oni možda misle da to nije kontramiting, ali je to doživljeno kao kontramiting i oni od tog doživlja ne mogu da pobegnu. I nisu to trebali da rade. Pa i najavljeno je. Jednostavno to nisu... Tako je. Znači, to sad upoređivanje ko više tuguje, ko želi više dobro je neprimereno. Jednostavno neprimereno. Mislim da treba... Sad mislim da je kasno da se taj miting otkazuje, taj doživljeni kontramiting.
ali da svakako mora da se nađe način, krizni PR o kom smo govorili, da se angažuju svi potrebni resursi, da se pošalje poruka da niko ne radi na polarizaciji društva. Ne toga da smo mi različiti političkim strankama, ideološki ovako, onako. Znači, ne to gde mi pojedinačno prije, nego društvo sada treba da bude zajedno, da pošalje poruku, da želimo svi zajedno da dođemo do najboljih rešenja, najkvalitetnijih rešenja. Jer očigledno postoje najmanje dva sistema u našoj državi koja su kritična. Svi su sistemi kritični, to ćemo se sigurno složiti svi, ali dva su izuzetno kritična. Obrazovanje i sistem socijalne zaštite. Dva, hajde da sad, da kažem, svi koji su tu na poziciji da donose odluke, da predlažu rešenje i tako dalje, izvolite seriju rešenja, hajde da slušamo jedni drugi, da čujemo, da probamo, da kažemo meni je super ovo što je Miljana rekla, ja, ovo mi se jako sviđa, u ovom delu bih izmenila, da li se ti Miljana slažeš sa tim, da to tako zvuči, da to tako izgleda, da nemamo na nasilje koje... Kao, mislim, dobro, ja sad zamišljam, naravno... Da, ovaj neki, mislim, da li stvarno znaš zbog čega to tako... Ne, ono, ne, pa naravno da znam, jasno mi je, kažem, ja sam i doživjela, evo, prepričali smo malo prije jednu situaciju koja je... Mislim, tu postoji jedan moment da je mnogo lakše i mnogo brže politički naplatiti polarizaciju društva nego ulaganje u zdravstvo i školstvo, da ti treba 10-15 godina da stvarno dobiješ rezultate, a i kada ih dobiješ rezultate, one nikad neće biti crna na belo. Znači, ti možeš da stvoriš društvo koje je potpuno bez nasilja i tako dalje za 20 godina, ali ti nećeš imati tačno brojčano kako bi to društvo izgledalo da to nisi uradio, da smo nastavili ovim putem, kako bi to eskaliralo. Postoje neke države koje na sjajan način odgovaraju na probleme nasilja. Dakle, to ja veoma često sam ovih dana imala prilike da govorim o recimo jednoj Danskoj koja je jedno srećeno društvo, proglašene za najsrećniju državu po nekim, da kažem, parametrima. Tamo ljudi osjećaju da su srećni, ali oni nisu slučajno srećni. Oni su odlučili da budu srećno društvo. I to nisu, dakle, te odluke koje su oni donosili, koje moraju da se grade 20 godina da bi se primena, dakle, osetila njihova posle nekog određenog vremena, je situacija u kojoj se mi sada nalazimo, ali na njihovom nekom početku. Dakle, tačno je da postoji mogućnost da neko politički izgubi zato što neće moći da pošalje rezultate odmah i sad, jer to nisu vidljivi rezultati odmah i sad, ali valjda ne ulazimo svi u tu političku arenu. Valjda nam nije samo to jedina ambicija kada se bavimo politikom. Mi treba sami sebe da preispitamo. Da li mi ulazimo u politiku zato što smo željni svetla reflektora i zato što smo željni da mi budemo ti koji će donositi odluke i možemo odmah da isporučujemo rezultate i želimo da nam svako malo neko meri da li su dovoljno dobri pa izborima i tako dalje. Ili želimo, znači naša duboka odluka jeste, mi želimo društvo u kojem će unučići naše dece biti srećno društvo, živeti u srećnom društvu. Dakle, to moraju svi političari koji se danas tu nalaze. No, moraju oni mnogo toga. Ali moraju to i građani. Moraju ustav da pročitaju, pa pola tako njih je. Ne zna šta piše. Ja kad sam ovih dana govorila, imala prilike da govorim, da kažemo, predlozima protiv nasilja koji su dosta bili onako ispraćeni u medijski. Ljudi su mi kao, neki su komentari kao, jao Bože, ona želi još jedan predmet u školama, to da je empatija kao bude predmet. Ali... to može da se implementira u postojeće predmete koje mi sada slušamo. Jer da li nam je moguće, da li je moguće smo prihvatili to da naša deca recimo sada biraju kada su izborni predmeti u pitanju između građanskog vaspitanja i veronauke i na jednom i na drugom ne slušaju ono što je u biti tih predmeta. Građansko vaspitanje, najčešće moja deca se bave ekologijom tako što skupljaju smeće oko škole. Je li to jedino čime treba? Ja nemam ništa protiv da i to radi. Ali gde je njima osnovno nauči ih da pročitaju ustav? Nauči ih gde da se informišu, kako da se informišu. Nauči ih kako da razvijaju empatiju jedni prema drugima. Iz veronauke uče samo o pravoslavlju. Pa gde su druge religije? Ni u razredim ne idu samo deca koja su, prvo koja su vernici, znači nisu svi vernici, a sa druge strane ima i drugih pripadnika verskih zajednica. Tako da nekako mi u postojeći sistem, ako bismo zaista želeli da poradimo na njemu, možemo mnogo bolje i mnogo više da ga unapredimo, čak i bez uvođenja ovih predloga koje će možda neko da kritikuje, kaže, ma ne valje ništa. Neko će reći, super su, većina ih je rekla da su super, ali kako ja kažem, mi možemo i sada da uradimo nešto, ako to zaista želimo. I isto to važi i za ljude koji su u političkoj areni. Dakle,
Ja očekujem od njih zaista da razgovaraju, da se slušaju, da prihvataju predloge jedni drugih, da ih kritikuju činjenično tačno sa osnovama, da nude bolje rešenje od onih postojećih, jer je trenutno takva atmosfera kod nas i ostaće dosta dugo takva ukoliko mi nastavimo da se bavimo politikom na ovaj način na koji se sada bavimo. Mnogo ti hvala na razgovoru i iskreno se nadam da idemo ka društvu u kojem će to važiti. Nekako moje mišljenje je da to dosta zavisi od građana, da kada građani prestanu da tolerišu političare koji se ponašaju kratkoročno i koji gledaju više svoju političku korist nego ono zašto im je posao, da će onda možda pre tako nego iz nekog ličnog prosvećenja, ali bilo kako bilo, nadam se da idemo ka tome i nadam se da se vidimo ponovo. I svaka čast na svemu što radiš. Puno ti hvala. Sad je za kraj ispalo da ih savjetuje jedna neuspešna političarka, ali učiti iz mojih grešaka. Mislim, ako to može da bude osnovna poruka. Pa ja mislim da su svi mi pre svega građanke, pa onda sve ostalo i pre svega ljudi, tako da te neke stvari koje sad, si rekla nisu trenutak, čak ni da. Samo političke lekcije. Ne, nisu uopšte, šalim se ja naravno i nadam se da će biti od onih ljudi koji žele da čuju na pravi način i prihvaćeni. A i neuspešno, ali tebi je prošao zahtev. Tako da, ne, prošle su nekoliko. Da, prošle su odluke Ustavnog suda, o tome nismo stigli ni da pričamo, ali nije ni mnogo važno. To. Mislim da smo baš... otiši na one teme koje su sad trenutno životno značajne. Pa da, mislim, dosta si gostovala na te teme, pa sam želela da malo damo jedan drugi ugao i da vidimo kako izgleda ta borba sa druge strane kulisa. Hvala ti mnogo. Hvala. Hvala i vama. Mi smo tu iz sledećeg ponedjeljka na Nova RS. Prijetno.